prvom zvaničnom sastanku Zajedničkog konsultativnog odbora Evropske unije i Republike Srbije, održanom 7. decembra u Briselu, prisustvovala i predsjednica opštine Surčin Vesna Šalović kao deo sedmočlanog tima iz Srbije. Naravno sam posebno počastvovana što sam u funkciji zamenika člana prisustvovala ovom prvom zajedničkom sastanku gde je trebalo da se usvoji pravilnik o radu i da se usvoji program rada. Moram da kažem da je delegaciju, srpsku delegaciju predvodila potpredsjednica Vlade Republike Srbije i ministarka za državnu upravu i lokalnu samoupravu Kori Udovički, da je to bio jedan veoma konstruktivan sastanak jer funkcija osnivanja Zajedničkog konsultativnog odbora jeste da pomogne Savetu za stabilizaciju i pridruživanje Evropskoj uniji, da pomogne u dijalogu između funkcionisanja lokalnih i regionalnih vlasti u Evropskoj uniji i u Srbiji. Uloga lokalnih vlasti u procesu pridruživanja Evropskoj uniji bila je jedna od glavnih tema sastanka. Drugo, naravno, je bilo nešto što je nametnula srpska strana, odnosno stalna konferencija gradova i opština, a to su zapadne migracione rute sa fokusom na Srbiju. I prvi deo uloga lokalnih samouprava i regionalnih vlasti u procesu pridruživanja Evropskoj uniji, uz učešće govornika ne samo sa srpske strane, nego i članova Evropskog komiteta, dala je jedne veoma pozitivne rezultate, sabrala jedna pozitivna iskustva. Naravno, ja moram da prenesem svoje lične impresije da sam zaista bila više nego prijatno iznenađena da se promenila klima u Komitetu regiona kada je odnos priključenja ili pred samo otvaranje poglavlja, obzirom da je premijer 7 dana posle toga sa svojim saradnicima prisustvovao sastanku gde se otvaraju prva 2 poglavlja i već tada se na sastanku u Komitetu regiona zemlje članice Evropske unije su pokazale jedan poseban odnos u pozitivnom smislu reči kada je u pitanju otvaranje poglavlja i proces pridruženja, odnosno Evropskoj uniji. Sastanak je sadržao i niz konstruktivnih predloga koji se odnose na rad lokalnih samouprava. Treba da shvatimo da Srbija u Briselu ima prijatelje i da počnemo tako da razmišljamo da imamo prijatelje, ali da je domaći zadatak na srpskoj strani. Da mnoge stvari koje lokalne samouprave su trebale da završe u prethodnom periodu, prosto smo mi verovali u čuda. Čuda se ne događaju. Sve ono što je neki prirodan i normalan sled stvari je kod nas. I ključ rešenja u procesu stabilizacije upravo je u rukama srpske vlade, a ne u rukama stranih zemalja. I ono što je jedan od poslanika, nemačkih poslanika, diskutovao na samoj sednici Zajedničkog konsultativnog odbora, rekao je da ono što Srbija što se očekuje da Srbija godinama uradi, borba protiv mita i korupcije, racionalizacija javne uprave i transparentnost u radu, to je nešto što čeka lokalne samouprave i to je nešto o čemu se i razgovaralo na 43. skupštini stalne konferencije gradova i opština, jedan najveći skup godišnji gradonačelnika i predsednika opština. Svi učesnici sastanka imaju rok do 7. januara da Komitetu regiona dostave sve predloge i primedbe u vezi sa daljim radom.